umni rad je ništa prema fizičkom. Ko to pljuje, vidi još jedna stvar, sve što nešto čovjek uradi nešto korisno. To ne možda pljuješ po tome. Nemamo pare. Molim? Zašto su ispraznili se posle jedna? Da se ošišaš, znaš! Nepresno! Molim? Molim? Nemamo pare. Zašto su ispraznili se posle jedna? Da se ošišaš, znaš! Molim? Nemamo pare. Zašto su ispraznili se posle jedna? Da se ošišaš, znaš! Molim? Zašto su ispraznili se posle jedna? Da se ošišaš, znaš! Molim? Molim? Nemamo pare.